Alexa Della Pod. Počelo svjetsko prvenstvo. Ovaj navija za Njemačku. Kad je ne znala snimanje. Liži, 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 Buca, liži, ti si snajče obrdovao. Buca je gali. Malka, to ću vjezda stranu hodje. Selka zvaš li zvaš? Selka zvaš li zvaš? Onda je to škola? Uspava. Dole?
Thank you.
se izgledi u mraku. Koktel koji je priredio naš poznati kuvar Petko. Živa svirka. Dosta ljudi. Sad! Bravo! To sam se naučio, privijem! Bravo, bravo! Obrežni, zle! Nazad će odlučnika! Ale! Tak to mi u nás! Rodíme divokých žrebcov! A tak to mi so žrebcov! Hop! Robíme malachov! Už pane! Krećemo za Niš. Završila se ova turnejica od 3 dana. Lepo smo se družili. Svi su valjda živi. Baš lepo prijatno. Samo to je ovaj tvoriš. Ja sam ti kažem da mi je lepo i da mi je prijatno.